da Biblija opravdava, ali jedno pedagoško ropstvo, ne ovo ropstvo kao što postoji u demokratiji, da se govori sloboda. Znači, robovi su ljudi koji se ponašaju neodgovorno, ili ljudi koji, znači neodgovorno u smislu, napravio neku štetu, nema novac da vrati, onda mora da ide da radi, da otplati dug. Ne da ga mi držimo u kazamatu, ko što imate po ovim zatvorima na svetu, da ga mučimo tamo, nemaš ti da mučiš, bato. Ti ćeš da imaš uslove čiste, uredno, fino, da se viđaš sa svojom porodicom, sve u fulu, ali ima da radiš šta ti kažemo, da dok vratiš dug. Kad vratiš dug, onda si slobodan. Znači, to je biblijski koncept ropstva. Sa ciljem da svi budu slobodni, da niko ne bude rob. Znači, svi da budu slobodni. Ali ako si izabrao da budeš rob, ispunit ćemo ti želju, dobit ćeš staratelja, pošto nisu u stanju samo od sebi da brineš. Deca koja su se rodila u robovskoj porodici, da su roditelji robovi, ta deca se postiču da nauče nešto da rade i da se oslobode. Jesu li deca robovi ili ne? Molim? Po Bibliji, jesu li deca robova robovi ili ne? Da, robovi su. Pa kako onda, zašto je to dete kažnjeno? Nije dete kažnjeno. Dete je rođeno u porodici dijabolika, neozbiljnih ljudi, neodgovornih. Je li bolje da se uopšte nije rodilo ili da se rodi kao rob i da mu društvo da opciju da se on razvije i da postane slobodan? Ma jesu li svi ljudi kad se rode jednaki ili nisu? Naravno da su jednaki pred Bogom, svi imaju istu vrednost pred Bogom. Pa kako je jednak? Da, jednako dete koji se rodi u ropstvu i ono koje se nije rodilo u ropstvu, a svi smo deca Božija. Evo pitanje za vas, ko je u goroj situaciji? Neko ko se rodi u siromašnoj porodici ili neko ko se rodi kod tajkuna na Dedinju? Ko je u goroj situaciji? Ko su nemoralniji ljudi i gori ljudi? Pa deca od ovih sa Dedinje. Oni to su najgora deca. A dobro, nedostatak novca nije isto kao i nedostatak slobode. Ovde vam je, dakle, ovde vlasnik može i da vas ubije. Ako pravite probleme i atakujete na nečiji život, naravno da može. Ne, roba, možete i ovako omaška da ubijete. Ne možete omaška. Ne bez kazne, neće prema vama biti primenjena ovaj smrtna kazna, jer rob nije nevin čovek, po Bibliji. Nevinog čoveka kad ubijete, onda imate... Rob je nevin čovek, ali je vlasništvo gazde i ukoliko... I može da ga ubije. Može da ga ubije ako ovaj pravi probleme i nekom ugrožava život. Ali ne sme da ga ubije iz čista mira, ima da odgovara za to. To jasno u Bibliji piše. Kako odgovara? Molim? Za ubistvo roba tačno se, nadoknađuje se imovina. Tako je, zna se kakva je kazna za roba ako ubiješ roba, ako ubiješ slobodnog čoveka. Postoji razlika. Znači nismo svi jednaki. I kad se rodimo jednaki, i kad živimo. Ako ubijete roba, jedna je kazna. Ako ubijete slobodnog čoveka, druga je kazna. Vidim, nismo svi jednaki. Jednaki smo svi. Ti si rođen kao rob, imaš mogućnost da budeš slobodan sa malo napora. Sa malo napora da budeš poslušan, da budeš ima da te gazda voli kao svoga sina, ako budeš bio poslušan, ako se budeš dovodio u red, to je u tvom interesu i tako piše u Bibliji. Znači, ne samo da voliš neprijatelja svoga, da voliš roba svoga, da voliš magarca neprijatelja svoga. I treba da brineš o tom robu kao što brineš o svom sinu. Otac može da ubije svog sina. Ako on krene da se bavi vračbinama, satanizmom, ima pravo da ga ubije. Tako, znači, otac gleda, ili gazda, gleda sina i roba na isti način. Naravno da sina više voli njegova krv, presnovlasnik, ali i ovoga gleda kao Božje stvorenje i hoće da mu pomogne. Znači, on se rodio tako kako se rodio. Svi smo rođeni na ovaj ili na ovaj način, ali Bog svima daje mogućnosti da se svi razviju. Jer ovo stanje na zemlji nije Bog izazvao, nego su ljudi izazvali svojim pobunama. Da, ali vi govorite i o onom periodu, jesu li u državi Izrael postojali robovi? Nego šta? Napravio si tamo štetu, zapalio si šumu, nemam da vratim, ne možeš da vratiš. Važi, bato, sad ćeš tamo da radiš, pa ćeš da dobiješ posao, imaš šta znaš da radiš, pa ćeš da otplaćuješ tu štetu što si napravio. Kada otplatiš štetu, onda možeš da ideš kući, da budeš slobodan. Znači, ja opet kažem, dakle, postoji opravdanje za ropstvo i ti ljudi nisu jednaki ni pred državom, ni pred Bogom, odnosno ako se rodite u tom ropstvu, takođe zakoni se ne primenjuju na vas kao na slobodne ljude. Apsolutno. A ništa niste zgrešili. Apsolutno je sve lepo, znači napravio si problem, treba da budeš adekvatno sankcionišan i pružena ti je nova šansa da budeš slobodan. U tvom interesu. Znači nisi likvidiran, zato što si palio šumu. Ba to, sad ćeš kad vratiš dug, pa treba ti mi 5 godina. Neće ti trebati 5 godina, vi gledaj kakav si kljakav i nesposoban i bezobrazan. Treba će 10 godina, bato. Ali za 10 godina ćemo te dovedemo u red. Ima tu jedan doktor Peranović, on će prvo da te dovede u red, pa ćeš onda dođeš kod nas da radiš. I kad vratiš sve dugove, onda ćeš da budeš slobodan. A ako se ne dovedeš u red, nećeš nikada bude slobodan. Dakle, razlog ropstva je za vas šta? Pedagoška mera.
Ne, šta je uzrok da, neko čovjek, da neki čovjek padne u ropstvo? Odbacivanje odgovornosti. Mm-hmm. Dakle, to što su, aj sad znam vaš odgovor, to što su američki robovlasnici Bibliju koristili kao instrument za opravdavanje robovlasništva, to je zloupotreba. Pa naravno, naravno. Okay. Pa religija je najzloupotrebljanija aktivnost ljudska kroz celu istoriju.